Ovo je najteže gradilište na najvažnijem projektu, ja bih rekla, za našu zemlju, a to je Koridor 10. Večera sam ja ovde zbog toga što sa direktorom koridora, direktorom puteva, obilazimo gradilište gde se radi noću. Ovo je jedino gradilište na Koridoru 10 gde se trenutno radi noću od 4 ujutru do 24 sata. Hvala radnicima i kompaniji jer su shvatili koliko je važno da se ovo završi, a praktično od ovog upravo gradilišta zavisi sve dalje. I zato je važno da se radi koliko god je to moguće i koliko vremenski uslovi dozvoljavaju. Vrednost, inače, uopšte investicije u Grdeličkoj klisuri, za vašu informaciju, je 280 miliona evra. I mislim da je to vrlo važno znati da je to zaista ne samo najteže gradilište, nego nešto što predstavlja, rekla bih, i najzanimljivije gradilište za sve one inženjere koji to iz Srbije i iz Evrope gledaju. Ali ono što je za nas važno jeste da završavamo ovo što pre. Apel moj, nije čak ni apel, nego poruka, ne radnicima, radnicima hvala, jer su radnici uvek tu i uvek rade ono što im kažu njihovi šefovi, ali apel svim vlasnicima, direktorima kompanija, izvođačima i podizvođačima, ne samo na Koridoru 10, nego i na Koridoru 11, u procesu rehabilitacije puteva. Ima ih mnogo, pričamo o desetinama izvođača i podizvođača. Gospodo, građevinska je sezona, pokušajte da se organizujete da radite duže od 15 ili 16 časova, da radite i više, evo primer da je to moguće. Država je stvorila uslove da može da se radi, novca ima dovoljno, projekti su završeni, od izvođača očekujemo završetak radova, ukoliko to ne bude bilo u roku, postoje negativne reference, dakle nećete moći da radite sve one velike druge još poslove koje će Srbija dobijati. Tako da, drago mi da sam ovde, da pokažemo da može i da pokažemo kako izgleda najteže gradilište trenutno u Evropi.